Zdravo, ja se zovem Srđan. Ovom prilikom pokazat ću vam Kraljev gambit. Vraćamo se na početak. Kraljev gambit je igra koja počinje pešakom e4, pešak e5 i beli nudi pešaka na f, igrajući pešakom f4. Ako crni prihvati to pojede tog pešaka, to se zove Kraljev gambit. U ovom slučaju pokazat ću vam snagu duplog šaha i vidjet ćete šta će da se desi sa crnim ako radi ovo što se sad trenutno pokazuje. Crni napada u ovom slučaju tu skakače koji je iza dame. Dama izlazi na polje e2. Crni i dalje vrši pritisak jede. U mnogim slučajima mnogi će se polakomiti da pojedu tog lovca, ali fora i nije u tome. Fora je da igrate skakačem na f6, dajete šah, ujedno blokirate polje na d7 i ujedno imate s druge strane šah od strane dame, što je u ovom slučaju mat. E, to vam je dupli šah i mat normalno. Hvala.